Saznao sam da je Budi rođendan. Kome? Budi rođendan? Pa kako Budi? Pa valjda ja znam kad je Budi rođendan. Bude rođendan isti dan kao i ja, 25. maja. Ne, nešto si tu pobrkao. A kad hoćeš da kažeš da mu je rođendan? 26. maja. Ne, slušaj me, sinak, sada dobro što ti kažem. Buda, ja smo rođeni na isti dan, 25. maja. Išli smo zajedno u prvu beogradsku gimnaziju, zajedno smo gledali kobasice kako plešu. I nemoj da me učiš kad mu je rođendan. Dečko je dobar, ali apsolutno me ništa ne slušaš šta mu pričam. Grešiš, sinak, grešiš. Ja znam kad mu je rođendan. Ja. Danas mu je rođendan. Tako je.